Pozdrav svima učenicima, dobrodošli u Kogorcu učionicu. Sada zajedno radimo okružno takmičenje 2023. godine za osmi razred. Tako je bre, idemo bre, spremamo se za takmičenja. Dakle, treba odrediti realan broj m, različit od jedne polovine, različit od minus 2, tako da grafik linearne funkcije, znači jedna polovina, ovo nije nula i ovo nije nula, na koordinatnim osama odseca odsečke jednakih dužina. Dobro, znači imamo m plus 2 puta x plus 1 minus 2m puta y plus 2 jednako 0. Znači, treba na osama da odseca odsečke jednakih dužina. E sad, kad je x jednako 0, treba da vidimo, znači, kada je ovo što stoji uz x jednako nula, odnosno kada je, šta će se desiti kad stavimo da x jednako nula? Znači, za x jednako nula, kada je x jednako nula, to smo ovde, onda šta će da bude y? Znači, y, ovo je nula, znači 0 puta ovo je, to je nula, onda ostaje minus 2, znači, y je onda jednako minus 2 kroz 1 minus 2m. Dobro? To je y, dobro. E sad, kada je y jednako nula, znači mi smo dobili ovde odsečak. Kada je y jednako nula, onda je x jednako minus 2 kroz m plus 2. Dobro, e sad kada će ti odsečci biti jednakih dužina, znači kad se ovo poklopi sa ovim. I to se onda, znači ovde se skrati, ovo je sa ovim, znači treba bude m plus 2 jednako 1 minus 2m, to je 3m jednako minus 1, m jednako minus 1 trećina. I to je odgovor, znači, kada one odsecaju odsečke jednakih. Ovdje smo izgubili neke bodove, pa ste trebalo odrediti apsolutnu vrednost, znači da se one poklapaju po apsolutnoj vrednosti, zato što nije treba da budu samo jednake dužine. Znači, može ovo da seče i ovamo. Znači, da bude ovamo, recimo, odsečak, pa onda ovo da bude jednako sa ovim, to su isto jednake dužine. Znači, to su odsečke sa osama. Znači, to treba posebno. Znači, u jednom slučaju 3, drugom minus, minus 1 trećina, drugom 3. Znači, treba pogledati kad je ovo jednako minus ovo. Znači, prosto jednake po apsolutnoj vrednosti. Dobro, to smo predvideli. Znači, nekih desetak poena bismo dobili ovom dodatku. Radimo osnovna ivica pravilne trostrane piramide dužine x. A bočna strana zaklapa sa ravni usnove ugao od 60 stepeni. Znači, osnovna ivica je dužine x, a bočna strana zaklapa ugao od 60 stepeni. Znači, ovo je bočna strana 60 stepeni. Odrediti x ako je merni broj površine i jednakomerni broj zapremine. Znači ovde je h. Ovde je 60 stepeni. Ovde je h kroz koren iz 3. Ovde je 2h kroz koren iz 3. Ajmo ovako, znači zapremina 60 stepeni, znači ovde će biti h korene iz 3, dole je neko straničan trouglo, znači x korene iz 3 sa 2 je visina, da se podeli još sa 3, dobija se h kroz korene iz 3.
obutao i podeli se sa 3. Či h jednako x pola. Dobro. Znači, visina je jednaka x pola. Dobro, ja sad treba odrediti x. Treba odrediti x ako je meni broj površine jednak menom broju njene zapremine. Znači, x zapremina, x na kvadrat korene iz 3 kroz 4, to je površina ovog donjeg trougla puta x pola, puta visina podijeljena sa 3. To je zapremina. I ako je meni broj površine, ja merim broj zapremine. Dobro, znači ovo je površina. Ovo je zapremina, a površina se računa x na kvadrat korene iz 3 kroz 4 plus 3 puta. Znači ovdje visina će biti 2 puta h kroz koren iz 3, to znači 2 korene iz, kroz korene iz 3 puta h, to je x pola. Znači to je x korene iz 3. X korene iz 3 kroz 3. Znači o puta x podijeljeno sa 2. Znači x na kvadrat kroz x na kvadrat korene iz 3. Znači imam da je 1/3 x na treći, korene iz 3 kroz 8, x na treći, 1/3 x na treći, korene iz 3 kroz 8, jednako, ovdje imam x na kvadrat, korene iz 3 sa 2, znači, x na kvadrat, korene iz 3, znači imam x na kvadrat, korane iz 3, 1/4 plus 1/2, 3/4. Dobro, sad skratimo ove x-ove. Kratim korane iz 3, kratim ovde 2. Znači imam x je jednako 3 puta 3 puta 2, jednako 18. Treba odrediti x i to je 18. I kao što vidite, naš odgovor je u potpunosti tačan. Tako bre, idemo bre. Osvojili smo 20 poena. Znači ovaj 10, ovaj 20, to je ukupno 30 poena. Idemo na sledeći zadatak. Dakle, na šahovskom turniru je učestvovalo 15 igrača. Svaki igrač je odigrao po jedan meč sa svakim od protivnika. Znači, onda imamo 15 puta 14, podijeljeno sa 2, to je 7 puta 15, 105 mečeva. Za svaku pobedu se dobija 3 poena, za nerešen rezultat 1 poen, a za poraz 0 poena. Na kraju turnira ispostavilo se da je bilo 30 nerešenih mečeva, znači 30 mečeva u kojima se osvojilo po 2 poena, znači jedan za jednog, drugi za drugog, i bilo je 75 pobeda. 30 mečeva i preostaje 75 pobeda, znači 75 puta 3. Znači ovo će biti 210, 225 i 60, će biti 285. Na kraju turnira se ispostavio da je bilo 30 nerešenih mečeva i da su dva najbolje plasirana igrača imale ukupno petinu svih osvojenih bodova. Podijeljeno sa 5 je 57. Da li je moguće su ta dva igrača imali isti broj bodova? Ako su imali isti broj bodova, znači oni su ukupno osvojili 57 poena i to treba da bude paran broj. Pošto 57 nije paran broj, nego je neparan, to znači da nije moguće. Lako bre, idemo bre. 50 poena za nas. Na koliko načina se slova reči topolog, znači imamo t, op, o, umjesto o, znači topolog, log, l, O, G. Čemu 3 O. Mogu razmestiti tako da se nikada dva ista slova nisu jedno pored drugog. Nikada dva ista slova nisu jedno pored drugog. Znači treba, imamo O, O, O,
između njih moramo da stavljamo či tp lg. Dobro. I sad koliko imamo mogućnosti, znači može da se ovde bude ovde bude jedno slovo, ovde bude jedno slovo, ovde bude jedno slovo, ovde bude dva slova, ovde bude jedno slovo, ovde bude tri slova, ovde bude i sve to isto za drugo, znači 1, 2, 3, ovde 1. I može 2, 2. Dva, dva. Dobro, znači ako je jedan, jedan, onda ovde možemo da stavimo, znači imamo jedno, na četiri načina biramo koji ću slovo da stavimo ovde, na tri načina biramo koji ću slovo da stavimo ovde, i ostaje mi dva slova, koje mogu da sporedim na četiri načina, znači mogu da stavim dva ovde, jedno ovde. U stvari dalje na četiri načina sam da imamo. Znači imamo... Znači imamo mesta ovde i ovde. Dva slova. Znači tačno znamo koje su to dva slova, znači ta preostala. Možemo da biramo svako slovo zapravo bira ili ovako, znači da li ćemo imati 1-1, u tom slučaju imamo dva načina, znači na primjer t, p, p, t, da li imamo ovde 2, ovde možemo t, p, p, t, isto dva načina, ili ovde t, p, p, t, to je 2, to je 6 načina. I to je to. Znači šest načina. To je šest načina. Dobro. To je 6 puta 12. 72. Dobro. Sad ako imamo 1, 2. Znači 1 stavljamo ovde, 2 stavljamo ovde. Biramo na četiri načina koje ćemo stavimo ovde i na 3 puta 2 načina koje ćemo stavimo ovde pored. 3 puta 2. Tako, znači 3 puta 2. Jedna stavljamo ovde. 4 načina i 3 puta 2, znači koje ćemo stavimo ovde i redosled njihovih bita. Sada ovo jedno slovo možemo da stavimo ovde. 1, 2 i to je 2 načina. 2, 4 puta 3 puta 2 puta 2. 5, 4, 4, 8. 1, 3, znači 4 načina možemo ovde, a 3, 3 puta 2 puta 1 stavimo ovde. 3 puta 2 puta 1, znači 24. Dobro, e sad sve imamo obrnuto, samo pomnožimo sa 2. I ostaješ 2, 2. Kad je 2, 2, 4 puta 3 za prvo mesto, 2 puta 1 za drugo mesto. Čisto 24. Znači ovo sve puta 2 i plus 24, to bi trebalo da je rešenje. Da, ovo je bolji način, znači ovdje sam malo više trošio vremena za ono brojanje. Trebalo li da je tačno, ali na primjer bolje na primjer da se stavlja, ne da se stavlja ovo, nego da se tplg rasporedi na četiri faktorijalna načina. I sad ovde između možemo stavljamo ove, znači ovde, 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 ovde.
Znači od 1, 2, 3, 4, 5 pozicije. 5 pozicije, ja biram 3 gde ću da stavim ovo. Znači to je 5 puta 4 puta 3, podijeljeno sa 2 puta 1. I to je 10, 30, znači 30 puta. Deset, trijes. Nije, to je deset, pet na dva. Tri puta dva puta jedan. To je deset, znači deset puta dva je četiri, to je 240. Da, bolje tako da se broje, nego ono, malo. Ili možda čak i nije skroz do kraja tačno. Dobro. Okej, znači ovaj zadatak smo radili. Kaže, dokazati da ne postoji pravouglih trougao čiji su katete prirodni brojevi, a dužina hipotenuze 2,02, 2,023, 2,022 i 2,023. Dobro. Možemo da gledamo modulo 4. Znači, ovo je ovde broj pri deljenju sa 4 daje ostatak 3. Znači, on je oblika 4k plus 3. A kvadrat je sa 4. Ako broj pri deljenju sa 4 može dati ostatke 0, 1, 2, 3, onda kvadrat može da da ostatke 0, 1, 0, 1. Znači 0 ili 1. Znači da ovdje imamo kombinaciju 0, 1, 0, 1. I sve što možemo da dobijemo 0 plus 0 to je 0, 0 plus 1 to je 1, 1 plus 0 to je 1, 1 plus 1 to je 2. Znači niko ne može da dobijemo 3. I to znači da ne postoji pravouglo i trouglo čiji su katete prirodni brojevi, a dužine hipotenuze ovih. To bi bilo to, ljudi. Morali smo takmičenje. Nije bilo lako. Imali smo i neke greščice, ali nadam se da ste pak uspeli da ispratite i da smo naučili nešto fino. Pozdrav!